Sednica Skupštinskog odbora za kulturu i informisanje, na kojoj je trebalo da se raspravlja o medijskim slobodama, nije održana zbog nedostatka kvoruma, pošto na nju nisu došli predstavnici vladajuće koalicije. Poslanici Demokratske stranke i Nove stranke Borislav Stefanović i Zoran Živković ocenili su da izostanak poslanika vladajuće koalicije govori o njihovom odnosu prema slobodi medija i da je u Srbiji na delu kršenje prava građana na slobodno informisanje i ukidanje emisija u kojima se mogu čuti kritike rada vlasti. Dakle, oni su dobili frekvenciju nacionalnu, javno dobro koje mi svi koristimo, imali su vrlo razvijen informativni segment. Danas oni ubrzano postaju zabavna televizija i to im je objašnjenje zašto ukidaju Utisak nedelje i Kažiprst, zato što to više nije bitno, sada ćemo da se bavimo reality programima i tako dalje. To je ozbiljan prekršaj, to smo rekli i prošli put i RRA, zato što oni nisu imali pravo da nekome daju pod jednim uslovima frekvenciju, onda u hodu korisnik frekvencije da menja prirodu svog programa i ono što radi i da niko živ na to ne reaguje od ljudi koji su nadležni za tu situaciju. To u prenosu znači da bi oni sutra mogli da potpuno na svojim televizijama, dakle na svojim kanalima ove sada televizije skoro u potpunosti pod kontrolom Aleksandra Vučića mogli da puštaju premijera 24 časa. Na sednicu Odbora za kulturu i informisanje nije došao ni resorni ministar Ivan Tasovac, iako je prema rečima predsedavajuće Vesne Marjanović bio pozvan i tražio da sednica bude održana baš u četvrtak kako bi mogao da joj prisustvuje. Ovde je očigledno prisutna sama opozicija i do sada mislim da je bilo dosta jasno da bar mi nemamo neke velike razlike u pogledu ove teme ili gotovo nikakve, a da zapravo očigledno imamo suprotan pogled na pitanja medijskih sloboda i slobodu izražavanja sa predstavnicima vladajuće većine. Pošto moja ideja nije bila, dakle, da mi sad ovde kao istomišljenici raspravljamo o ovoj temi i da na neki način dovodimo i naše goste iz novinarskih udruženja u takvu jednu poziciju, jer verujem da i oni smatraju, ako smem da tumačim, a vi ćete potvrditi da li sam u pravu, upravo to da žele da govore u parlamentu sa predstavnicima svih stranaka, jer to je zapravo suština onoga o čemu mi govorimo. Predsedavajuća odbora Vesna Marjanović saopštila je da će novu sednicu o medijskim slobodama zakazati za naredni četvrtak, što su tražili i članovi odbora iz vladajuće koalicije.